Danas kad smo sjeli da ručamo, Ivan me je pitao da li sam gej ili tako nešto. Uopšte nisam imao nameru da ga isprovociram. Jednostavno, pričao sam sa ukućanima, to mi je jednostavno u tom trenutku to pitanje mi je tako izletelo. I samo iz čista mira njega pitao, Marta, kao da te pitam si gej. Zasmetalo mi je danas što je Ivan rekao Borisu da, to jest pitao ga je da li je gej, iz prostog razloga zato što ga nije pitao jednom i kada je dobio odgovor nije se zaustavio, nego nastavio i nastavio i dalje i dalje i dalje i ja sam onda pomislila da je hteo da isprovocira ili da stavi neki akcenat na sebe ili da se nešto desi. Ne branim sebe, ne branim ni njega, jer to je pitanje kao što bi postavio bilo kome nekom drugom. U tom trenutku mi je to tako izgledalo i očekivao sam neki ono ok odgovor, nisam, jesam ili tako dalje. Prvo je mene iznenadilo, to ne znam po čemu bi mogao da zaključi tako nešto. Dobro, nema veze, ajde, iznenadno pitanje, odgovorio sam. Mislim da to nije u redu, jer da je mene neko pita, to je moja privatna stvar, lična stvar. I mislim da čoveka koga znaš jedan dan ne bi trebao tako neke intimne stvari da pitaš i da jeste i da nije to istina. Moguće da je Ivan provokator, ali opet mislim da ne bi dozvolio sebi da se kune u neke stvari koje mnogo voli. Mislim da Ivan nekad ume da bude provokator, da malo pecne, pa onda ako se neko upece na to, on nastavlja, ako ne, iskulira.